Ups, ne, Mija, treba da čitaš. Dosadno. Otišla je. Biću kuvarica. To je lako. Kafa. Restoran. Sedite. Yummy. Šta biste želeli? Možeš li nam napraviti omlet? Ukusan. Ali molim te, ne vruće. Okej. Ups. Možda neki sos? Aha. Ne umem da čitam. Okej. Čekamo. Hvala ti. Oj. Uživajte. Hvala ti. Izgleda baš čudno. Možda je ukusno. Tako je vruće. Šta je to? Sos. To je najljući sos na svetu. Ne umem da čitam. Ne umeš da čitaš? Kako ćeš biti kuvarica ako ne umeš da čitaš? Idi, ne možeš da radiš ovde. Boli me stomak. Možda da odemo kod doktora. Ajmo kod doktora. Ja ću biti doktor. To je lako. Sledeći. Doktorice, bole nas stomaci. Što? Išli smo u restoran i jeli lošu hranu. Oj, sedite tu. Ne, doktorice, ne. Stomak me boli, ne treba mi injekcija. Ti si zdrava. Ha? Stomak me boli, nisam baš zdrava. Ne znam. Možda će ovo pomoći. Oj. Doktorka, pročitajte uputstvo prvo. Ne umem da čitam. Ne možeš biti doktor ako ne umeš da čitaš. Oj. Salon lepote je mnogo bolji. Salon lepote. Kako predivan salon. Napravite mi novu frizuru, molim vas. Hvala. Samo malo. Okej. Oj. Ovo je lako. Gotovo. Šta si to uradila? Da bi bila frizer, prvo moraš da naučiš da sečeš kosu. Ti si loš frizer. Aha. Veoma umorna. Bolje bi bilo da učim. Mija, vratila si se. Ja ću da učim. Deco, učenje kreira vašu budućnost. Učenje je veoma važno. Drugari, učenje je veoma važno za sva zanimanja. Bilo da želite biti kuvar, ili frizer, ili doktor, ili možda policajac, ili astronaut. Veoma je važno da idete u školu. Koje zanimanje biste vi odabrali? Wow, to je baš zanimljivo zanimanje. Dobar posao i srećno!